poštovane odbornice, poštovani odbornici, predsjedavajući. Ja ću malo o bezbednosti, o izveštaju o bezbednosti saobraćaju u gradu Beogradu za 2021. godinu. Dakle, taj izveštaj sadrži popriličan broj podataka. On je dosta obiman. Ono što nedostaje tom izveštaju jeste korelacija između tih podataka. Dakle, jedna veza iz koje bismo mi mogli da izvučemo neke zaključke i na kraju krajeva koja bi mogla da nam omogući da pravimo neku strategiju. Ja ću se konkretno zadržati na ranjivim grupama učesnika u saobraćaju, to su pešaci i biciklisti. Dakle, ja iskren da budem, nisam uspeo da nađem taj podatak, zapravo ko su uzročnici najviše saobraćajnih nezgoda u ovom izveštaju, moguće da postoji, ali mi svakako znamo iz uporednih analiza da su to najčešće vozači motornih vozila i da je uzrok tome najčešće neprilagođena brzina. Kao jedna opšta mera povećanja bezbednosti mogla bi da bude i trebalo bi da bude smanjenje broja vozila na ulicama, smanjenje broja putovanja koje se obave motornim vozilima i povećanje broja putovanja koje se obave peške, biciklom, drugim alternativnim vrstama prevoza, kao i javnim gradskim prevozom. Postoje neke mere koje su donošene u cilju bezbednosti, recimo povećanja bezbednosti pešaka. Međutim, treba biti tu vrlo oprezan. Sve te mere koje se donose u cilju povećanja bezbednosti pešaka, kao što je to, na primjer, izmeštanje zebri sa Slavije, moraju da bude takve da ne destimulišu pešake da preduzimaju takva putovanja. Postoje neki podaci da ukoliko su putovanja koje bi pešaci trebali da obave veća od 800 metara, značajno se smanjuje broj putovanja pešaka koje se preduzimaju. Dakle, o tome se mora voditi računa, dakle, ne onemogućavati i povećavati, dakle, dužinu puta koje se mora obaviti merama koje bi trebalo da zaštite, recimo, pešake. To nije efikasno. Takođe, kad su u pitanju biciklisti, najbolja mera bezbednosti su biciklističke staze. Mislim da to ne treba naročito elaborirati. Međutim, dok se ne izgrade biciklističke staze, postoje neke privremene mere koje se mogu koristiti, a to je najpre, recimo, mogućnost, omogućavanje biciklistima da koriste žute trake. To može biti privremena mera. Takođe, ima tu još mera koje se mogu sprovesti da bi se povećala bezbednost biciklista uvođenjem obaveznog rastojanja prilikom preticanja od 1,5 metar, biciklističke ulice u kojima biciklisti imaju prednost i tako dalje. Pored pojedinačnih mera, takođe treba uzeti u obzir povećanje broja ulica, takozvanih šikana koje su smaknute u raskrsnicama, povećanje ležećih policajaca, izdignute raskrsnice, kaldrma, ali samo na kolovozu, dakle ne i kaldrma na biciklističkoj stazi, sužavanje kolovoza, to samim tim usporava i brzinu kretanja motornih vozila na kolovozu. Zatim, zajednički prostor, takozvani shared space, dakle kolovoz koji se pravi u ravni čitave ulice, gde se pozornost vozača dodatno povećava. Širenje zona 30, dakle mi imamo te zone sa maksimalnom brzinom, dozvoljenom brzinom 30 u blizini škola, nema nijedan razlog da se ta zona ne proširi i dodatno proširi, ali isto je vrlo važno da se i kontroliše. Dakle, dobro, to se podrazumeva. I na kraju da završim, kao što je bilo im ranije rečeno, takođe, radi povećanja bezbednosti u saobraćaju, neophodno je
skloniti parkirana vozila sa trotoara i sa kolovoza i tako omogućiti i motivisati pešake i bicikliste da više koriste te načine prevoza. Dakle, mi nećemo glasati za ovaj izveštaj iz prostog razloga što mislim da njemu nedostaju ove korelacije iz kojih se ovi zaključci mogu doneti, a mislim da su ovo vrlo važne stvari za povećanje bezbednosti u saobraćaju. Hvala vam. Zahvaljujem.